Miješaj, malo, ajduk se svi izreda, te pekmez gotov. Toliko djece, ona je mene našla da miješa. Takav ti ovo mal kazan, pa šta ovdje može stat, neću miješat 3 dana. Ma miješaj još 3 sata. Ma šta ću na 2 puta, ma neću ni jednom držti miješaj. A hoćemo li jednom doći ovdje da budemo skladni, da svak zna šta se radi, a ne da se na mene čeka? Ja ću mu jesira, de boga ti, nemojte se samo sad razvesti, s kim ću kući. Ne možeš ni miješat, dragi Hazime, pa niste ovo ni uravnili. Ako ovo je p od pekmeza bude... Vidiš ti, onima halše još nema, pa nismo pšljive i oprali, ispučili i... Pekmez skoro gotov, ona ni jednom nije došla. Ako je ko vidi neke povede vamo, neće onaj za ovo kazana otić. Mije ima da miješa do kući ne krene. Te smo mi budale što smo i rekle popola. Ko da će ona šta rat? Šta je ovo? Kakve su ovo košpe ovdje? Nisam ja. Moja mu jesera ne gine nama onaj kupovni. Ma jel mi ovo neko ošteti ovu šerpu? Ma kod koga ti je bio? Jel kod Šehrzade? Ma znaš da oni ne čuvaju, možda je ti i ona. E, Šehrzada, što sam ti više posuđivala, posuđivala sam. Pa ti tačno nikome više ništa ne možeš ni dat. Niko ispravno ne vrati. Dobro narod kaže, to je svačije, to je ničije. I nema niđe ni lješnjaka, nabrat, evo šipova, he. Moram u jesir reći da dođe obrad da nam napravi šipovog pekmeza. Dokle li su oni s pekmezom? Aj, valjda im neće zagorit. Ma malo ovo gotovo. Ma haj, svakako će se u štrudlama još jednom prepršti. Malo sam prosuo. Nema veze, neće niko biti. Šarafita! Haj ti malo miješaj pa ću ja. Juh, kopriva. Dokle li su oni? Trebala sam malo otići, virnut.